All rise, vevulevi, ustanite molim. The International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zaseda. Now, for the ex-Yugoslavia at the vet. Please be seated. Izvolite, sedite. Monsieur le greffier, appelez le numéro de l'affaire, s'il vous plaît. Predsedavajući, sudija, molim sekretara da najavi predmet. Sekretarijat, hvala i dobro jutro, časni sude, ovaj predmet IT0367T, tužilac protiv Vojislava Šešelja. Predsedavajući, sudija, hvala gospodine sekretare. Danas je četvrtak, 7. februar 2008. Pozdravljam sve predstavnike tužilaštva. Pozdravljam gospođu i gospodu, saradnike gospodina Šešelja, samo gospodina Šešelja, kao i sve osobe koje nam pomažu u obavljanju zadatka. Nešto docnije treba da pristigne svedok koji uživa zaštitne mere. Podsećam sve prisutne da kada neki svedok uživa zaštitne mere, u tom slučaju je bilo kome zabranjeno da razotkrije njegov identitet. Šta više, kada smo na poluzatvorenoj sednici, takođe je zabranjeno da se spoljnom svetu obelodani sadržina reči koje su izgovorene u sudnici. Tako glase pravilnik i sudska praksa na ovom međunarodnom sudu. Koristim priliku koja mi se ukazala zbog prisustva saradnika gospodina Šešelja da saopštim nešto što predstavlja izvor zabrinutosti. Reč je o sledećem pitanju koje se odnosi na pravilo 90 pravilnika. U skladu sa pravilom 90 pravilnika, tačka F, pretresno veće treba da kontroliše oblike ispitivanja svedoka, izvođenje dokaza, kao i redosled u kojem intervenišu, kako bi izvođenje dokaza bilo efikasno u smislu dokazivanja istine i neophodno izbeći svako suvišno gubljenje vremena. Dakle, stavljam naglasak na pitanje delotvornog izvođenja dokaza u smislu dokazivanja istine. Sa moje tačke gledišta, istina nije niti istina tužilaštva, niti istina odbrane, već jednostavno kratko govoreći istina i to sa velikim slovom i. Počev od toga kada svedoci dođu, tužilaštvo priprema jedan registrator u kojem se nalaze svi dokumenti čije će se usvajanje u spis tražiti. Načelno govoreći, odbrana mi takođe prethodno trebalo da pripremi svu dokumentaciju koju može, kako bi ovi dokumenti bili predočeni u okviru unakrsnog ispitivanja. Međutim, prisiljeni smo da ustanovimo da od početka suđenja gospodin Šešelj ima određene teškoće u vezi sa tim da nam unapred obelodani dokumente koje ima nameru da predoči svedoku. Najveći deo vremena ovi dokumenti nisu prevedeni na engleski jezik, što takođe predstavlja za nas hendikep. Drugo, ja fizički nemam u posedu dokumentaciju koja se često iznosi na grafoskop i na taj način koristi. Ja želim svaki dokument da imam u svojim rukama kako bih mogao da ga pročitam od A do Š i da proučim sve njegove aspekte. Kada je dokument postavljen na grafoskop, ja se dakle suočavam sa hendikepom. Gospodin Šešelj se već 5 godina priprema za ovo suđenje. Ja sam izuzetno iznenađen da posle 5 godina priprema
dolazi do saslušanja svedoka, tokom kojeg se ispitivanje vrše na haotičan način. Drugim rečima, nema pripremljenog registratora, nema dokumentacije, a tokom unakrsnog ispitivanja dokumenti pristižu kud koji mili moji. Još uvek imamo vremena da se ove slabosti poprave. Vi možete da se pripremite na jedan veoma delotvoran način, jer budući da je ono važno, a to je ono što je naglašeno u pravilu 90F, ono što je važno odnosi se na izvođenje dokaza. Kada tužilaštvo priprema registrator i kada traži usvajanje u spis dokumenata, dokumenti se usvajaju u spis. Međutim, ukoliko odbrana pominje dokumenta koja nisu usvojena u spis, kako će na kraju krajeva in fine da se donese odluka? Pa na kraju krajeva odluka će se donositi na osnovu onih dokumenata koji jesu usvojeni u spis. A može da se dogodi, nažalost, da to budu samo dokumenti tužilaštva. S obzirom na to da sam ja predsedavajući sudija i da upravljam radom ovog veća, a takođe i u svojstvu sudije, skrenuo bih pažnju gospodina Šešelja na ovu poteškoću. Gospodine Šešelj, vi najveći deo vremena iznosite tvrdnje. Ove tvrdnje nisu potkrepljene ni jednim dokumentom. Shodno tome, sve što vi kažete ima samo relativnu težinu, da ne kažem nikakvu. Ono što vam ja sada kažem, već je ranije izjavio moj prethodnik, sudija Robinson, u predmetu Milošević. Gospodin Milošević je naime postupao isto kao i vi. On je iznosio tvrdnje. Sudije bi se zapitale, pa dobro, a gde su dokumenti na koje se to oslanja? Dakle, tvrditi nešto, a da te tvrdnje ne budu potkrepljene odgovarajućom dokumentacijom, takve tvrdnje imaju bezmalo nikakvu dokaznu vrednost. Postoje dva elementa koje je važno imati u vidu kada se vrši izvođenje dokaza. Prvo je relevantnost. Kada postavljate pitanje ili kada predočavate određeni dokument, uvek na umu treba imati da je neophodno da to bude relevantno, jer ukoliko to nije relevantno, sudije ni na koji način neće uzeti u obzir vaše izvođenje dokaza. Oni neće ni shvatiti smisao postavljenih pitanja. I zbog toga smo moje kolege i ja sebi u više navrata postavili pitanje koliko je nešto relevantno. Dakle, pokušajte sebi da kažete, kao i sudijama, evo ovo pitanje ću postaviti jer se ono odnosi na tu i tu tačku optužnice gde se tvrdi sledeće, a ja ću dokazati obratno. I u tom slučaju onda možemo da pratimo. Navešću jedan primer. Juče smo veliku količinu vremena proveli na 9. i na 10. veku. A priori, neki su mogli sebi da postave pitanje koliko je to uopšte relevantno. Bilo je neophodno zadreti u suštinu stvari kako bismo na kraju krajeva doći do zaključka da postoji neka veza. Dakle, kako bismo uštedeli na vremenu, jer mi kao sudije takođe imamo i obavezu da izbegnemo suvišno gubljenje vremena. Kada vi pomislite da bi mogao da iskrsne neki problem sa relevantnošću, jer ovo je izuzetno složen predmet, skrenite pažnju na to sudijama, recite evo ovo pitanje postavljam ovako kako jeste, ja želim da dokažem to i to. I na taj način ćemo mi moći da shvatimo. To je dakle ono što se odnosi na relevantnost. Drugi element koji je od ključnog značaja jeste dokazna vrednost. Nije od kakve koristi nije da se vi branite ukoliko dokazi koje vi izvodite nemaju gotovo nikakvu dokaznu vrednost. U tom slučaju oni neće biti uzeti u obzir. Sve vam ovo govorim kako biste to imali na umu. Ja nisam prvi koji tako nešto govori.
U predmetu Milošević, koji ponovo pominjem, sudija Robinson je rekao gospodinu Miloševiću da, s obzirom na to da se brani sam i da nema branioca, rekao mu je, priskočit ću vam u pomoć tako što ću vam skrenuti pažnju na ove važne elemente. I ja postupam na isti način, jer sa moje tačke gledišta pravičan proces je onaj u kojem su sve strane u postupku jednake. I ukoliko uočim da se to načelo jednakosti svih strana u postupku ne poštuje, da je odbrana u opasnosti zbog toga što ima poteškoće na nekom tehničkom planu, moja je dužnost da vas na to podsjetim. Nešto docnije, saslušat ćemo svedoka, tužilaštvo će želiti da usvoji u spis, da predloži usvajanje u spis čitavog niza dokumenta, ja ne znam da li vi imate neka dokumenta ili ne. Dakle, govorim vam u 8 časova, 41 minut i 35 sekundi, ja nisam dobio nikakvo obaveštenje o dokumentima koje ćete vi predložiti. Meni to izgleda potpuno anormalno. Vi je trebalo nama unapred da saopštite, bilo putem sekretara ili sudskog savjetnika, koji su to dokumenti koji vi imate nameru da predočite. E sad možete ima dokumenta koji su na BHS-u, za koje nije bilo vremena da se prevedu na engleski ili na francuski jezik, u redu. Mogu da shvatim da ima poteškoće sa pismenim prevođenjem, ali vas podsjećam, gospodine Šešelj, da se vi pripremate već 5 godina. A ja moram da ustanovim, to sam juče ustanovio, da vaša obrana oskudeva dokumentacijom koja bi normalno trebalo da predstavlja potkrepu za vaš sistem odbrane. Eto, to je ono što sam želela da kažem i želela sam to da kažem u prisustvu vaših saradnika koji vam delotvorno pomažu u pripremi odbrane, kako biste vi dobro sagledali u čemu počivaju problemi. Jer reći, to su lažni svedoci, oni lažu, to nije dovoljno. Treba to i dokazati. Iznositi tvrdnje tipa to se nije tako desilo, u redu, ja sam prvi spreman da vam poverujem. Međutim, to ipak treba i dokazati. Jer ukoliko bi se ceo postupak sastojao u tome da se odbacuju iskazi svedoka, a da se pritom ne dokaže istinitost vaših vlastitih navoda, onda se suočavamo sa poteškoćama. Eto, to je bio smisao moje intervencije. Ona se zasniva na pravilu 90 pravilnika, jer pretresno veće je zaduženo da kontroliše vidove ispitivanja svedoka. I ukoliko ima poteškoća, ja sam u dužnosti da na to skrenem pažnju, jer u protivnom ne bih obavljao svoju dužnost. Dakle, ja sam u obavezi da vam kažem, pažnja, eto, u tome je problem. Izvolite, gospodine Šešelj. Imate reč. Gospodine predsedavajući, ja se nisam 5 godina spremao za odbranu. Tužilaštvo se spremalo 5 godina za proces. A ja sam 4 godine isključio, vodio borbu da obezbedim pravo na odbranu. I to vam celi spis pokazuje. Isključivo sam se borio na pravo na odbranu. Tek protekle godine ja počinjem da se spremam za pravu odbranu, kad mi je garantovano pravo da se branim. Što bi se ja 4 godine spremao za odbranu, ako je meni osporavano pravo na odbranu? Nisam valjda lud da se spremam za odbranu, a od odbrane neće biti ništa. Ili da trpim nekoga kretena ovde u sudnici koji će glumiti da mene brani, a koji je plaćenik sekretarijata i koji sarađuje sa tužiocem. I vi ste videli da su ti nametnuti advokati svojevremeno sarađivali sa tužiocem bez mojeg znanja, bez moje saglasnosti. Ni danas nisam dobio zapisnik sa njihovih sastanaka. Drugo, vi znate, po političkoj ideološkoj strani ove optužnice, da sam ja predao kao